Mali Dever, Grigorije Božović. Teško je to kad se čovek rodi u bogatoj kući. Više besposlen nego u raboti, on počne da luta i da radi ono što nije za njega i njegove godine. Polovina pitomoga i podvodnoga Čabića je naša, a moja kuća puna. Ambari se prelivaju trogodišnjom pšenicom, koševi kukuruzom, a mokrine padine obrasle šumom i travom ječe od nebrojenih medenica na našim stadima koza, ovaca i govedi. Moj otac Radoje sedi u pećskom medžlisu, poglavar je čitavoga Podgora pećskoga. U kući dosta glava i za radnju, i za čobane, i za veće. Ja se gotovo od ockana rodih, jer u mojoj kući ne beše posla za mene. Ali ga ja opet izmislih. Ne beše mi ni puno 17 godina, a ja čestim dosađivanjem nagnah oca da mi kupi silav, pištolje i jatagan i pušku dugačku. Sam nabavih kerove i predadoh se lovu. Otac se ljućaše, ukućani smejahu, selo poče govoriti da ću uzaludno lutati po šumi, jer za to nije dosta biti besposlen, no se valja i roditi sa lovačkom srećom. Sve to jogunasto izdržah i prvoga dana na pomolu više Čobića, ta se lovačka sreća osmehnu. Nikad se više tako nisam obradovao, niti veseliji kući došao. Taj me dan toliko osnaži, da se posle gotovo nikad ne vratih kući bez lova, a na druge poslove sasvim zaboravih. Počeh švrljati po selima, ići na prenoćišta, praznične sastanke i razgovore, pa sam čak češće odlazio i u Rudnički Han, da se s ljudima vidim i čujem šta u svetu biva, da se umešam u ljude, kako naši vele. Kože odmah počeh prodavati, novac davati na zajam i malo po malo u mojim špagovima počeše zveckati dukati i lire, pa opet ne moguh da mirujem. Nekakav me oganj sve više poduzimaše. Dolazeći češće puta u kijevske lugove, spazih u kući Jablana Patrljaka, njegovu kćer, Garu. To je bila devojka, to je bila upisana lepota. Da li je vila ili je rodila, ili joj ona na babine bila, pa je svojim mlekom zadojila. Crnomanjasta, a visoka kao jablan, oko kao filđan, pa kad te pusto pogleda kao da te prestreli. To oko. Pogleda te ne meko i bolećivo, no strašno i ponosito, pa te i plaši i uspali. Vesna krivila, a jedva drži od silnih Karlovaca. Zemlju bi drugi njima kupio. Pogleda te, pa se grohotno nasmeje, a ti kao devojče oboriš oči. Pogledaš čas levo, čas desno i pođeš obazirući se da je opet ne bi video. Onako ponositu i vitku, strašnu i milu, u jedno isto vreme. Prvi put sam je video ispred njezina trema, staješe podnimljena desnom rukom, a oči joj sevahu kao da željaše da me uplaši i vrati natrag. Njena jedrina kao da peva, kao da brekće ispod bele košulje, vezenoga i zakopčanoga jelečeta. Pogledah njen stas i zaneh se kad spazih da od jeleka do pasa ima dve dobre muške pedi. Ja to ranije nisam nigde video. To joj davaše mušku ponositost, te se i ne začudih kad se ona jedva nakani da primi moj pozdrav. Toliko to beše silna devojka. A mene poduzeše đavoli, kao da se pomamih. Nešto me zagrcnu u grlu, oganj me poduze. Ceo se nagoh njoj, htedog da stupim u razgovor, da joj reknem nešto najlepše i najmilije. Ali mi se usta skameniše, njen me pogled zaustavi, pa ni crne, ni bele. Ona kao da se seti, pa se tako nasmeja, da sam odmah ustuknuo i čak tamo daleko kroz livade čuo taj strašan smeh koji mi je srce cepao. Te u tom bunilu priznadoh da sam veoma slab. Cijelu noć ne mogah zaspati. Izjutra uzmem kerove i kad dođem prema njenoj kući u Kijevu, zakunem se da će moja biti kad bilo i rešim se na sve. Milija Čabić, sin kneza Radoja, bit će jači od te devojke Gare, što ga tako prkosno gleda i đavolski mu se smeje. I počnem. Gotovo svakoga dana išao sam u lov, navratao se u njihovo selo,
na bunar, tražio da se s njom vidim i sastanem. A žensko kao žensko. A žensko kao žensko. Jednoga me dana pozdravi i pocrveni, drugoga dana mimogrede rekne da sam dobar lovac, trećega ispsuje i nagradi, a četvrtoga kad dođem njihovoj kući ispeče i donese kavu. Ponekad, čini mi se, navlaš dođe čak do lugova, peva i čeka, a čim ja priđem bliže, ona prhne kao divlja kokoška. Pomislih najzad da će darovi pomoći. Sam otidem u peć, kupim joj kolača, šećera, narukvici, šta ti ja znam. Čak i svilenu šamiju. Sutra rano poranim, zabodem u kolač šestak, pa joj sve to ponesem. Ona čumoje kerove i iziđe. Nazovem joj dobro jutro, pa bez reči bacih pred nju svoju milost. Dok se ona sagnula da vidi šta je, ja sam već zamicao preko lugova. I to mi bi malo. Nađoh njenu snahu, potkupih je i nagovorih da je obrne za mene i poslah joj ceo dukat, ali me opet sve više obuzimaše strah da se sretnem s njom, da plane i izgrdi me ili onako podrugljivo pogleda. O, to bi grđe bilo, no da me neko zatekne u tuđem ambaru ili toru. Slab čovek. Šta ćeš? I jednoga dana, umoran i zlovoljan, bejah legao u livadi iza njihove kuće. Kidao sam se od ovih nesnosnih muka i prevrtao kao crv pod korom. Sve sam premišljao šta ću od života svoga. I baš u tom trenutku neko mi dlanovima poklopi oči, prevrnu me po trbuški i pritište. Drži se! Uplaših se i pomislih da je neko od Garine braće došao da me pita što oblećem tako često oko njihova obora. Nepoznata me prilika tako jako seknu za obe ruke da se ne mogah maći, no baš ničice padoh u travu. Ha, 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 poznadoh nad sobom Garin smeh, koja me brzo pusti i skoči od mene. I ti si neki čovek. Silavi pištolj ide u lov po šumi, pa ga pritiskoh kao jastreb goluba. Misli što je bogat i što ima dosta para, svet je njegov, sve će za njim zablejati kao ovca. A vidiš li da nije tako? Što nagovaraš svet da mi zbori, a sam uzimlješ prikrajke? Što mi praćaš poslatke i pare? Što sam ne dođeš? Što mi sam ne kažeš? Šta te čvili i boli? Ne valjaju mi tvoje pare, imam ih ja dosta, no muža tražim, čoveka tražim. Jesi li čuo? Čoveka, ja. Čoveka koji mi može oba dve ruke uzeti u jednu svoju i saviti kao uvitinu. Koji mi može suditi jer sam mahnita i granovesna. On meni da sudi, a ne ja njemu, kad ni sama sebi ne mogu ništa da učinim. Eto, taka sam ja, a ti hoćeš sa mnom da vodiš jaranstvo. Hoćeš, a ne smeš ni da priđeš, no bežeš kao đavo od groma, nagovaraš druge da mi zbore. A radi li se tako? Nema od toga ništa, majčin sine. Idi i daj te tvoje pare drugim snašama i devojkama, a od mene malo dalje. Neću ja pare, to da znaš i utujiš. Ja neću dete da uzmem, no muža. Ajde. Podigoh se i beh gotov da je ubijem, ali me ona opet pogleda onako strašno kao što je naučila te zastadoh. Ne radi se to tako, sokole moj. Po poruci i vuci mesa ne jedu. Devojke ne vole mudre i sramežljive kao snaše. No silovite i slobodne, oni koji muški i junački. Dobro jutro, cura, pa ruku oko vrata. Biva tu malo psovki i rvanja, ali se opet dobrim svrši. Ljudi i divlje koze pitome. Pa posle, i noći su za to. Čovjek uzme pušku, stegne se pa pravo na trem. Čuk, čuk, otvori. Ko je? Otvori, more. Idi, vikaću, pa ja ću da vičem. More, beži da te ne vide. More, otvori dok ti nisam udario ugarak u strehu. Obrni, osvrni, nešto molba, nešto strah da kogod ne vidi, nešto opet da zaista ne bude ugarak u strehu. Devojka se svakako umiri, lagano otvori vrata pa pobegne da se negde u tišini sakrije, a on je traži, te nastane pravo tutumiškanje. Tako se to radi, a ne kao ti koji ne ostavi ženu u selu, a da joj nisi plaćao i molio da mi zbori, te da pođem za tebe. Hoćeš zar da ceo Podgor znaš šta ja i ti imamo između sebe? Jok, sokole, traži drugu, a garu više da nisi dirao. Jesi li čuo?
Ubijen kao iz vedroga neba i tužan dođoh kući i odmah me uhvati groznica. Jedna me je od snaha u bunilu sve iskušala, pa joj to isto i posle kazah, plačući i moleći je da mi ona pomogne. Ukućani se zgranuše, ali ocu ne sme da niko pominjati. Dugo sam mislio da noću otidem na njen trem kao što me ona nauči, ali mladost i strašljivost moja. Dođem do trema i čim se spremim da kucnem, psi opaze i nasrnu. Meni se odmah učini da kroz sve puškarnice i prozore vire grlići od pušaka i nokat u ledinu. Preskočivši preko obora, bežim livadom kao da čujem grohotan đavolski smeh Garin. I još jedanput videh da sam slab. Najzad odoh njezinu zetu u drsnik i obrekuh mu 5 zlatnih lira ako mi je isprosi. Ovaj obeća, ali sve uzalud. Posle 10 dana isprosi je Velimir Galjak iz voćnika za sina, boljega i junačnijega od mene. Njegov staleta bio je u cijelom Podgoru prvi Srbin što ponese prvu Martinku, njega Gara i izabra. Ništa ne znadoh šta bi valjalo činiti, no se samo još jednom tvrdo zarekoh i dadoh besu da se Gare do groba okaniti neću. Prestadoh ići u Kijevo i u lov i baš mi se život ne miljaše. Povazdan bih preležao u livadi ispod Čabića. Baš tako me nađe jednoga dana pred Petkovicu moj kum Živko iz Rudnika. Sede pored mene, bije štapićem o kamen. Vidim da ima nešto da mi kaže, a opet ne može da se nakani. Ima neku nevolju. Došao sam do tebe, kume, počeo on. Sad o Petkovici Jeremija hoće da ženi Staletu i zvao me u deverstvo. A ti znaš da sam čovek tanak, ni konja pod nevestu, ni para. Meni odmah sin umisao i beskrajno se obradovah. Pa kume, pa kud si kum, opet da si mi kum, da mi uzajmiš malo para i da nagovoriš oca da mi da zekana za nevestu, ama nemoj me ostaviti, znam da imaš para. Imam kume, neću reći da nemam, evo, pa izvadim i pokažem mu negde preko 600 groša, ali ne dam. Drugi da deveruje s mojim parama, ne dam. Za sve drugo bilo bi, no za ovo nikako. Ama nemoj me vratiti. Ne mogu, nemoj više da mi izboriš. Kuci mi kum tud, molim te kao svetitelja, tako ti svetoga Jovana što je među nama, tako ti visokih dečana. Ja se tobož zamislih. Dobro kume, teško me klevetom zakle, nemam kud, ali ovako da učinimo. Ja da ti dam pare za sve što je u običaju i da od oca uzmem konja. Samo ti da ne vodiš drugoga iz tvoje kuće, no mene da uzmeš. Pare ti ne dajem na zajam, neka su ti prosto i onoga i ovoga sveta, samo da ti ja budem mali dever. Ti veliki i prstenski, a ja mali. Kao što je kod nas u običaju. Znaš kume, volim Staletu, pa hoću da mu budem i ja dever uz nevestu. Moj kum, čovek je u godinama i prost, niti je raspitivao snasi, niti je imao oka da vidi koliko mi je stalo do njegova pristanka na ovu pogodbu, da bih dao ne samo 100-200 groša koliko je njemu nužno, nego i 5 puta toliko, pa i oba srebrnjaka s jataganem i sve. Baš se sad čudim kako je moglo biti da ništa ne zna šta je između mene i Gare bilo, kad je o tom sve Kijevo znalo. Moje pare i konj, a tvoje ime i hvala. Jeste kuma Milija, a ti mali dever. Ruku ovamo i besu, uzviknuh ja. Evo je, i besa ti je Božja. Odmah mu dadoh 200 groša i ugovori smo da uoči svadbe ja dođem njegovoj kući, a za drugo da se on pobrine i da domaćinu kaže kako me je sam izabrao, zato što hoće da im adne dobroga pomagača, a ne ko je bilo dete. Ukućani mi se jako začudiše, snahe me počeše peckati, ali ja sve bacih za uši, željno čekajući dan. Samo sam mislio o tome šta će Gara pomisliti i reći. A gospodski se spremih. Na meni je od kape do čarape bilo novo. Zekana dobroh spremih, na sedlo metnuh novu vezanu hašu, koju otac potrže samo kad ide na Gospodindan u Devič na sabor. U mnogim svatovima samo je Staleta bio viđeniji i bolji od mene, ali sam se ja više pomamio,
kao da se ne ženi on, nego ja. Kijevske livade i sad čini mi se čuvaju tragove od moga zekana. Sa mnom se niko ne mogaše utrkivati. U najvećem besu, dok su novi prijatelji dočekivali svatove, ja sam jurio oko Garina trema i palio oba srebrnjaka, jer sam znao da Gara gleda kroz prozor i da će joj se ovo svideti. Želeo sam da joj se osvetim i da joj pokažem kako se više ne bojim njezina smeha. Gledaj, more, nisam ja nedonošče, no čovjek i momak. Jablan nas posadi za postavljenu sovru i navali rakiju. Pio sam i galamio i činio se da mi je sve u redu, ali posle velike čaše uđeše devojke i neveste. Po običaju našem počeše pevati starom svatu, kumu i deveru, pa me počeše pogledavati, gurkati se i podmigivati i odjedanput okrenuše pesmu i malom deveru. Mil devere, kito pera, jel ti žao što si dever? I sve po redu pevaju. I sam se čudim kako na đavola onako sručavaju i pogađaju baš ono što je bilo između mene i Gare. Uzvrpoljih se kao da sam na trnju i učini mi se da je sve ubečilo na mene, pa mi se smeje i žali što sam bitku izgubio. Nema doh šta, nego gurnuh kuma Živana da ustaje i vrši zakon, da prstenuje snahu, pa da odmah pođemo. Braće je izvedoše, te poljubi rodbinski prag i posadiše na mojega zekana. Kad malo odmako smo od kuće, pozvaše nas devere i predadoše, rekavši što je u običaju. Ja odmah priđoh sa strane da pridržim svoju nesuđenu Garu. Kao velim, kad sam tolike pare potrošio, pravo je da ljudski deverujem, da je rukom makar dotaknem. Drhteći pružim ruku i poduhvatim je baš pod pazuho. Idem lagano i dižem oči k njoj, da joj ne bih ugledao lice, ono pusto, ognjeno oko, i saznao šta misli i kakav li joj se čini ovaj na silu dever. No preko očiju gus prevez i uzalud moje staranje, samo jako osjećam njenu vrelinu, njen miris devojački, pa još kad malo steže mišicom moju drhtavu ruku i šapnu da je bolje pridržavam zato što se veli boji. Ja se zaneh, zaspah, zaboravih na ceo svet, dok se najedanput obrnu moj kum Živko. Hajde ti, kume, vodi konja. Vodi ga ti, viknuh ja bez svakoga zazora. To nije moje, kume. Vala nije ni moje, beli. Kako da nije kad si ti mali, a ja veliki, prstenski dever. Tvoje je, brate, da uzmeš povodnik i vodiš konja, a moje se mesto zna. Planuh, krvnički pogledah kuma u lice koje mi se učini nekako veoma spljošteno i odviše budalasto. I ono hoće meni da zapoveda. Svatovi mi se okrenuše oko glave, magla mi pade na oči i dođe mi da izvadim jatagan, pa da njegovim belim koricama lupim kuma, te da mu sasvim poravnim ono mesto gde mu je nos. Još jače poduzeh Garu, gotov da umrem i da ostanem pored nje. Ako si ti veliki, ja sam pare dao, besno podviknuh i spustih ruku na pištolj. Ja sam pare dao, vodi sam. No svatovi čuše i umešaše se, navališe na mene i objasniše da veliki dever ide pored neveste, a mali vodi konja za povodnik. Ja počeh da spuštam ruku, ali opazih kako me Gara lagano steže i ne pušta. Pogledah joj pokriveno lice i odmah mi se učini da kroz prevez sevaju njene oči i govore mi da potegnem pištolj i da svima pokažem kako mogu učiniti ono što želim i hoću. Zamislih se kao da sam na nekoj zapletoj raskrsnici, no najzad videh da se nema kud, priđoh i uzeh povodnik, pa pođoh kao čovek kome je sve propalo. Bejah i tad slab. Dođo smo uveče u voćnik i čim predado smo nevestu svojiti, kum Živko zasede da pije, a ja pored ognja da primišljam šta ću dalje da činim. Sasvim me pamet ostavljaše, još nekoliko sahata pa će Gara biti venčana i onda svršeno je sve. Ali ne dok sam živ, kao boleština, kao vampir ću se uvijati oko nje, hoću. Prijatelju, okrenu se Jeremija Živku, zar ne znaš svoje mesto, te sediš ovde, aha?
I ne znam i neću da znam, odgovori on. Volim ovde sedeti i piti s ljudima, a u ženskadiju neka ide kuma Miloje. Mlađi je i to je njegovo. Tvoje je kume, rekoh ja brzo. Ne Milija, reče mi Jeremija, doduše to je i tvoje i njegovo, ali on je stariji, pa neka ostane ovde, a ti odmah k nevesti, ne sedi gde ti nema mesta. Ja se sve više nećkam, a jedva se uzdržavam da ne poletim u trem, da što pre dođem do gare. Duša mi se smeje od radosti što sve ide kako se ni nadao nisam i što niko ne vidi šta sa mnom biva. Tobož se pokorih i pođoh. Jedna me devojka uvede u trem prepunjen žena i devojaka, osobito fandanaka. Zbunih se i sedoh na tronožicu, a snaha mi priđe i nasloni ruku na rame. I opet mi se smrče što me ovaj svet ne ostavlja s garom nasamo, nego se sve kao zakleo da mi smeta. U tom uđe sve krva. Devere, što ne teraš ovaj žganj odavde, pa da se nevesta malo odmori? Teraj! Ona iziđe, a ja odmah podviknuh na ovaj žganj, kako ona reče. Isteram sve iz trema, zaključam vrata, pa opet sedoh na svoje staro mesto. Gara odmah skide prevez s lica i slobodno sede do mene. Kao da se beše malo promenila. Pogleda me ne onako kao što je naučila, nego nekako blago, rodbinski. Srce mi jače zakuca, oslobodih se i obradovah. Videli dobro one devojke što me danas ispratiše? Beše li koja bolja od mene? Vidim da si već drugčiji i slobodniji i junačniji. Valjalo bi da se ženiš, pa ako ti se svidela koja, odmah da prosimo. Ja ću ti pomoći. Ima i boljih od mene. Boljih od tebe? Uzviknuh kao pomaman i tresnuh kapom u pod, a oganj me sve više podžiže. Ne zbori Gara što nije za zbor. Bolje od tebe. Bog gore na nebu jedan, a ti na zemlji druga. Ti si moj Bog, posle njega ti. Ona mi više ne dade da govorim. Silno me je lako kao perušku trže i posadi sebi na krilo. Pritište u naručje kao dete i privali svoje usne na moje usta. Samo znam da sam je krepko zagrlio, zaželeo da tako zanavek ostanem i kao kroz san osjećao sam po licu njen vreo dah i duboke uzdahe. Razboravih se tek onda kad me brzo vrati na pređašnje mesto, spusti prevez i potrča da otvori vrata, njena svekrva donese večeru. Da se malo prihvatite i umorni ste i gladni. Ti Milija, pokani snahu i ne puštaj nikoga. Neka se odmori, imat ćete dosta vremena da govite. Dela, ne snebivaj se, skini tu maramu s očiju, pa slobodno s deverom, to ti je brat. Ti si mi brat, jeli? Šaputaše Gara zatvarajući za sve krvom vrata. Pa ja te i volim sad kao brata. Volim te. Zašto me i ti voliš? Eto, postao si mi dever. Baš ti se čudim. A da ti nisam iz kuće došao, no ostao da tamo s momčadijom dižem urnebes? Žao bi mi bilo i naljutila bih se. Mislila bih da ne smeš, da te je stid. More, pratila bih nekoga da te pozove, pa ako ne bi došao, ja bih kao pre mislila da si slabotinja i dete. Ali eto vidiš da nisam više slabotinja. Vidim i znam. Znam kako si sve učinio. Onomad mi je kazala tvoja snaja, kako si na silu postao dever, kako si prevario siromaha Živka. Baš mi se to svidelo. Da sam te onda videla. Da sam te onda videla. Kad mi je to Milojka pričala, baš bih te pomazila po glavi. Čovek ne žali 200 groša, samo da stoji 2-3 dana uz mene. Junak si sad, prevarila se Gara. Žao mi je, Milija, veruj. Ona govori, a ja blenem i gledam je. Gutam je i zanosim se onim pustim očima njenim. Mirišem njenu devojačku dušu. Topim se od sreće. No vidim da si mi slab dever. Nešto si onako uprkos smislio. Samo šta? Kazuj. Nemoj da se ljutiš. Bogu sam se zaverio da te do groba ne ostavim na miru. Nikad. A zašto?
Zato što te i volim i mrzim, zato što si mi dušu izvadila, srce raznela, zato što si mi se smejala, vređala me, oturala. Pa eto ti, sad sam ti postao mali dever, nisam para žalio, a to mi je dobro došlo da sam češće kod tebe, da naučim svaku putanjicu u tvome tremu, da ti dolazim, te da me ispraćaš svojim strašnim kikotom, da te nagonim, te da sve dublje diraš moje rane. Pa još, kunem ti se, mladošću svojom da ti nikad neću biti dever, niti mogu, da ću ti dolaziti danju, noću, kucati na vrata, paliti tvoju strehu, činiti sve onako kako si me ti učila, da se svet čudi, da pojas po pojasu priča. Nimalo se ja ne bojim ni tebe više, ni Stalete, ni nikoga, za mene nema više straha. Dok 20 puta ne zakukaju majke u Čabiću i voćniku, neću ti se odbiti. Eto to ti je gara. Ona me uzeo obema rukama k sebi, pa me dugo gledaše hladno i oporo. A ako ja neću to, ako ti zabranim, ali ja hoću, ja te se ne bojim. Mene, gledaj dobro, baš tebe. Ispalih i začutah. Onako namrštena i kao naljućena ona ustade, uvrnu svetiljku i sede na odar. Dosadašnja me snaga junaštvo ostavi, te opet počeh da premišljam kako sam strašljiv i najnesrećniji čovek na svetu. Počeh da osluškujem njen dah i sve mi se više činjaše da je ljuta i da će sad da zakikoće kao što samo ona ume i može. Devere, hodi ovamo, tvrdo ti je tu, reče ona mirno i nekako stidljivo i svojski kao da me je večeras prvi put videla. Odgovorih da mi je dobro i na stolici i odmah se obema rukama udarih u prsa za takvu budalaštinu. Videh da sam još slabi da treba gara i još da mi smehom kida srce, ali me ona nakon male počivke opet pozva. I opet tako odgovorih, udarih se u prsa i dođe mi da plačem. Hoću, a ne mogu, nekako me stid, nekako ne smem da joj priđem. No pribrah se i zarekoh da ću odmah poći, samo ako me još jednom pozove. Nećeš, a može biti ne smeš, reče i grohotno se nasmeja svojim starim đavolskim smehom. Evo, kako ne smem. Priđuh joj. Da je bio dan, ona bi zaista videla kako sam se bio zajapurio i crvenao kao žar. Zatajah se dok samo ne osetih njeno vrelo telo, njen dah, pa se zanesoh, opih i moja strašna zakletva dođe da zapoveda. Oporavih se i počeh osjećati da nekako rastem i jačam, da postajem silniji od nje, od koje sam se više bojao, no od groma. Sav drhteći kao prut na vodi, usnama potražih njene oči, te strašne oči, trepavice joj spuštene i vlažne i odmah osetih da joj se niz vrele obraze kotrljaju krupne suze. Milija, šta si mi, dever ili stani, kazuj, šaputaše ona isprekidano. Ove me reči još više zaneše, htede mi se da viknem da ceo svet čuje, pa je krepko obavih rukama, uzdigoh uvis i naslonih na svoja prsa i sam plačući od onoga ognja, besa i plača. Ne osvanu smo u njezinu tremu, ne u mojoj kuli. Tad oboje vide smo da sam ja jak.